Ćao ljudi, danas sam vam snimila jedan od predloga za novogodišnje ili praznične lukove ili prosto ako hoćete da izgledate ok. Odradili smo smoky eyeliner, znači nismo dosadne bičarke, nego smo posebni. Jer imamo vremena da blendamo eyeliner pola sata. Obavezno mi recite da li vam se svidao tutorial, da li hoćete još ovakvih tutoriala. I da, to je to. Koristit ću Sophie's Choice E204 četkicu i iz hudine palete ću koristiti nijansu Teddy recimo. Zato što želim da look bude relativno neutralan jer će imati jako zanimljiv smoky eyeliner. Ovu boju ćemo lagano krenuti da nanosimo u kriz, to jest u pregib. I lagano ćemo blendati. Sada kad smo to završili, malo ćemo iseći kriz, ali jako malo, jer ne želimo nešto previše glam nečega, sad želimo da bude jednostavno, ali lepo jednostavno. Za ovo koristim Sophiinu četkicu E212. Sada kad smo sve isekli, uzet ćemo nijansu Charmed na istu četkicu i ovo ćemo zatim naneti na taj isječeni deo. Sada ću uzeti veću Revolution četkicu, znači za blendanje, ali je malo veća. I uzet ću Lime Crime Diamond Crushers. To su šljokice koje su namenjene kao toperi i u suštini onako ne treba vam baza jer su samo lepljive jer u sebi imaju već određenu tečnost i one imaju svoj aplikator, ali ćemo mi to odraditi sa četkicom. To ćemo odraditi preko cijelog kapka i van pregiba, znači želimo da bude bum šljokice, ali ne trash bum šljokice. To. Sada ćemo prvo iscrtati gdje želimo da nam ide eyeliner i to sa Ayako Black Magic eyelinerom u olovci, zato što je jako precizan tanak. I onda ćemo to popuniti crnom sinkom i zatim je lagano izblendati na kraju jer želimo da eyeliner bude otvoren i smoky, zato što na očima nemamo previše drame, želimo da eyeliner bude drama. Tako da, znači sada ćemo uraditi da ovo oko izgleda boom, boom, boom. Ja nisam umela da podignem obrvu kako treba jer me treba lica kulica. Sada ćemo ovu dramu da odradimo ovdje zato što je prelep spin na klasičan eyeliner, zato što je glam, eyeliner je uvek glam i zato što mi nismo obične eyeliner osobe, nego smoky eyeliner super posebne osobe. smo završili oči, samo sam htjela da vam kažem da sam iskoristila Huda Beauty Noel trepavice.
i Pupa Milano Vamp maskaru, tako da time smo postigli ovaj ostatak luka, da kažem. Što se senke tiče, koristila sam Pharmacy Kashmir crnu senku koju vam uvek i predlažem. Sada ćemo preći na lice. Ja imam kremu od pre 100 godina, što je dovoljno. Isprobat ćemo e.l.f. primer za lice, jer smo bili relativno skoro na eventu, tako da vreme je da isprobamo stvarčice. Ovo je Poreless Face Primer. Miriše kao da ima ulje čajevca u sebi. Sad me jako interesuje da li ima ulje čajevca. Ovo je previše, odmah da znate da sam stavila previše. Ono što želim da kažem jeste da sumnjam da je poreless, previše je redak da bi vam stvarno popunio pore, ali jako lepo zagladi kožu. Sada, pošto smo to završili, koristit ćemo, gde mi je, koristit ćemo Make Up For Ever Ultra HD puder sa Sophie's Choice sunđerom. Ovo je jedan od retkih pudera koje volim. Znate da ne volim da nosim pudere. Ovaj mi prija i sviđa mi se kako izgleda na koži uvek. Ono što ja lično jako volim oko njega jeste što je prozračan i dalje mi se vide pege i dalje ten izgleda jako prirodno, ali lepo. Korektor ću koristiti Maybelline Fit Me, to mi je omiljeni korektor sada, to mislim da znaju apsolutno svi jer jako smaram sa činjenicom da je ovo najbolja stvar koja se desila nama koji ne volimo cake face i koji ne volimo jaku bazu. Uzet ćemo Hulu, ali tečno, to jest zove se Dew the Hula i to ćemo naneti na jagodice kao bronzer. Prvo ću na jagodice naneti Pupa Milano Luminous Baked All Over. Izgleda ovako. I jako je lep na koži, zaista sam oduševljena. Inače, nisam koristila Pupu nešto često u životu, ali smo bili na eventu i dobila sam neke stvari, jel da je blogerski život težak. I onda sam odlučila kao, ajde, okej, probat ću. I odabrala sam ono što sam poklonila, jer senke definitivno znam koje volim i sumnjam da će me neki brand iznenaditi i preobratiti u tom smislu. Tako da sam ostavila neke ovako stvarčice koje imaju potencijala i ovo mi se svidelo. Kad stavljate rumenilo, smijete se kao debil. Ne rumenka. Ćemo raditi highlight i naravno koristit ću Metal Crush paletu zato što mi je prosto omiljena. e.l.f. Mist and Set. Naprskamo četkicu, umočimo u najbolji highlighter ikada. Vidite koliko ga volim. Znate da neko voli highlighter kad je hitovao pen. Znači, ljudi koji vam pričaju o proizvodima konstantno, nikad ništa nisu potrošili, ne vole dovoljno te proizvode. Blogerke, nemojte da me hejtujete. Vidite kako je ovo lepo. Koristiti Everlasting olovku u nijansi OG Lolita. Kada to završite, uzet ćemo Lolita Studded Lip
Carmin Lip Kiss, valjda. I idemo preko. Ja se izvinjavam, ugasila mi se kamera, ali dodala sam e.l.f. Plumping Gloss na Carmin. I presvukla sam se. Ok. Petarde, nemojte to da radite sebi, životinjama, meni dok snimam. Presvukla sam se zato što nećemo Božić slaviti obučeni onako, jer snimam na dan Božića, tako da... Nadam se da vam se sviđa ovaj look, zato što nije klasičan glam, ali je klasičan glam, ali jeste, tako da svakako bit ćete kraljica mature. Zašto sam rekla kraljica mature? Bićete kraljica Božića, Nove godine, ne, to je Isus. Bićete kraljica sebe, tako da ovo je gotov look. Ukoliko vam se svidjelo, lajkujte, subscribeujte se, zvonce, sve to. Sada ću vam ubaciti par mini ultra narcisoidnih snimaka kako zabacujem glavu da biste vidjeli highlighter i moj skill, jer sam genijalan šminker, ali svi smo to već znali, tako da... Ćao!